Dobro veče. Gledate argumente, ja sam Branko Radun. Večeras ćemo govoriti o, da kažem, aktuelnim političkim temama i o predstojećim izborima za koje se još ne zna na kojim će sve nivoima biti, ali će biti izbora. Druga tema je odnosi, da kažem, na političkoj sceni u Vojvodini i bit će još neke aktuelne teme poput članstva Kosova u UNESCO. Gost naš je dr. Predrag Matin. Dobro veče. Dobro veče. Kako ste? Dobro. Kako ste došli iz Zrenjanina? Pa dobro. Okej, malo loš put, ali... Ali to barem ovaj deo vamo je bolje, je li tako? Da, od Žablja do Novog Sada je malo bolje. Da. Znači, prvo ćemo krenuti sa pričom o izborima. Imamo i prilog u kome gradonačelnik Novog Sada, Miloš Vučević, govori o celishodnosti i potrebi za izborima na svim nivoima. Možemo da pogledamo prilog. O tome da bi izbori istovremeno trebalo da se održe na svim nivoima, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, predsednik gradskog odbora SNS-a i član predsedništva ove stranke, predočio i premijeru Vučiću. Kako je rekao, za našu televiziju stanje u društvu dovoljan je pokazatelj da izbori na svim nivoima moraju biti održani. Stanje u društvu i sve ono što se dešava za mene je znak da je sazrao vreme za održavanje i državnih izbora, odnosno održavanje nakon dve godine, recimo, od prošlih izbora, jedan presek stanja se napravi i da građani daju ocenu o radu i premijera i vladajuće stranke, odnosno cele vlade, da zajedno sa lokalnim pokrajinskim izborima imamo istovremene republičke, da imamo jednu jasnu situaciju u naredne četiri godine, šta građani misle, zato što šta god da se uradi dobro u ovoj državi, krene čitava salva napada, kritike. Evo, mogli ste sad da vidite, mi smo prisutili jednom lepom događaju u Novom Sadu. Ima medija koje pitaju zašto gradonačelnik dolazi na te događaje, da li je to kampanja. Stvara se jedna neverovatna atmosfera mržnje u društvu i šta god se desi. Mi dobijamo mnogo bolje impulse i pozitivne reakcije iz inostranstva, s polja, nego što mi želimo to da priznamo. Kao da se neko trudi da uveri ovaj narod da ne može da bude bolje. Kao da se mi sami trudimo da obeshrabrimo se, da ne verujemo u pobede, da ne verujemo da ćemo da menjamo stvari na bolje, da možemo imamo normalnu pristojnu državu. Vučević također smatra da se mi sami obeshrabrujemo, a da se sa druge strane neko jako trudi da uveri ovaj narod da se u Srbiji ne može živeti bolje. Kod nas se deo javnosti isključivo fokusira na pravljenje negativne atmosfere. Negativna atmosfera je da ništa ne treba raditi, da ništa ne treba da pomeramo, da ništa ne treba menjamo. Da ne može da nam bude bolje. Ja ne razumem taj koncept, život ne razumem. To je za mene katastrofa, da ako uopšte možete da sagledavate funkcionisanje svakog pojedinca i jedne zajednice. Zato mislim da je dobro vreme, a naravno o tome će predsednik vlade i predsednik SNS-a, gospodin Vučić, odlučiti, da je dobro vreme da izađe o kažnom građani. Šta vi kažete o ovome, ovo valja ili ne valja? Vukli smo te i te poteze. To i to smo uradili, u narednom periodu smatramo mora da se uradi to i to. Kažite li to dobro ili nije? Ili ste za povratak na staro, ili ste za povratak Pajtića, Elezovića, Pavličića, koga god već. Nije Bore Novakovića, nek se vrate, nije sporno. Ko građani kažu da to je koncept, da to koncept neko kažu. Zato i mislimo da je vreme da se, da kažem, lopta vrati biračima, građanima koji su jedini suvereni da odluče u kom pravcu treba se kreće. Isto to mislim i za grad i za pokrajinu. Građani će sami odlučiti da li su za razvoj i prosperitet Srbije ili su za povratak na staro, kaže Vučević. Takođe, vreme je da se lopta vrati u ruke građana, odnosno birača, jer su oni jedini koji mogu da odluče u kom pravcu treba da se krećemo. Čuli smo gospodina Vučevića, gradonačelnika Novog Sada, o tome da kažemo argumentaciju zašto su potrebni izbori. Postoji u javnosti, da kažemo, jedna dilema kod građana, pa provejava i kroz medije, da možda izbori oko toga da li su potrebni ili nisu potrebni izbori, da oni možda i nisu potrebni, jer eto, SNS ima, da kažemo, veliku većinu u skupštini, ima, dominira u vladi, ima veliku popularnost, pa tu onda deluje prilike zbog čega sad izbori. Na jednom nivou
Ono što se može videti u medijima je kao motivacija za izbore se vidi kampanja medija, ne toliko opozicija, ali ona je dosta slaba i razjedinjena i bez nekog lidera, ali više nekako kampanja medija protiv nekih, da kažemo, čelnih ljudi vlade, protiv predsednika, koja kontinuirano, da kažem, negativna kampanja ostavlja posledice. I to može da bude isto tako jedan motiv da se na neki način preseče stvar, ali meni deluje ipak da je taj neki spoljni faktor ključni zbog tih pritisaka iz Brisela da se, da kažem, prihvati uslov da se u budućnosti pregovori između Prištine i Beograda vode na nivou, da kažemo, pregovora Srbije i Kosova. Time zapravo prihvatate secesiju, to jest nezavisno Kosovo. Mislim da je više taj jedan spoljnopolitički pritisak na vladu motivisao Aleksandra Vučića da proba da dobije podršku koalicijnih partnera i predsednika i javnosti za ideju izbora kao neku vododelnicu, jer kad vi presečete, imate izbore, onda imate nov, svež, jak legitimitet, posle toga imate i manevarski veći prostor za neke pregovore i sa strancima i sa faktorima koji utiču, jel, na donošenje odluke. Šta vi mislite, gospodine Martin, o tome šta je tu po vama ključno, koji su argumenti za, da kažemo, raspisivanje izbora? Zašto izbori? Pa evo, na početku da kažem da ja spadam u ovu većinu ljudi u Srpskoj naprednoj stranci koji misle da treba sprovesti izbore na svim nivoima, i na lokalnom, i na pokrajinskom, i na republičkom nivou. Gospodin Vučević je rekao neke od razloga i apsolutno se slažem sa njim, da je u protekle dve godine bilo puno negativne kampanje protiv poteza vlade, protiv svega onoga što vlada radi, i sve one dobre stvari koje vlada uspeva da postigne, neko to pokušava da ocrni, da minimalizuje, da nipodaštava. Videli smo to i u nastupima i opozicije, konkretno Demokratske stranke najviše, ali videli smo to i u medijima, pojedinim medijima koji dali vođeni nekim interesima unutrašnje politike ili čak možda i nekim interesima spolja, pokušavaju da napadaju ljude, da diskredituju određene ljude, i samim tim politika čitave Srpske napredne stranke se na taj način dovodi u pitanje. Mi znamo da građani osjećaju i znaju da su potezi vlade, republičke vlade, vlade Srpske napredne stranke, neophodni, makoliko bili bolni, da su neophodni i da se moralo sve uraditi, počeo od smanjenja penzija, plata i ostalog, i da su dali maksimalne određene i dobre rezultate. Da dešavanja na makroekonomskom planu, na fiskalnom planu, na planu razvoja privrede pokazuju oporavak i pokazuju oporavak Srbije i početak pozitivnog rasta u Srbiji, i te činjenice se pokušavaju zamagliti negativnom kampanjom, negativnim pisanjem i jednostavno medijskim negativnim kampanjama protiv određenih ljudi. Mislim da je u ove dve godine ove vlade bilo puno takvih stvari i da je jednostavno sazrela situacija da narod ponovo odluči da li je za i dalje vođenje Srpske napredne stranke ove države i ove pokrajine, ili možda ima i neko drugo mišljenje. Ja sam siguran da će narod na izborima umeti da prepozna dobre poteze, da ne gleda crno i da ne veruje onima koji jednostavno od svega žele da naprave tragediju i od svega da naprave crnilo. Siguran sam da su izbori potrebni, siguran sam da je potrebno da se vlast Srpske napredne stranke ustoliči i na pokrajinskom nivou i ponovo na republičkom nivou, kako bi
Srpska napredna stranka u naredne 4 godine imala mandat da sprovede ono što je započela, da realizuje ono što je započela i da konačno pobedimo sve one koji ne veruju u plan, program, ne veruju ni u rezultate koje postiže Srpska napredna stranka, ali čak mislim da tu nije samo neverovanje, nego da je to jednostavno suprotstavljanje Srpskoj naprednoj stranci. Na taj način će se osnažiti i funkcija predsednika vlade, funkcija cele vlade, cele države, a svakako nas očekuju pokrajinski i lokalni izbori, tako da i na tom nivou treba fiksirati onaj rezultat koji Srpska napredna stranka sada ima. Čuli su se argumenti da je nepotrebno organizovati ponovo izbore, jer kao već ima postoji stabilna vlada, nema potrebe, trošenje novca, skupštinska većina, trošenje novca, mislim da je potrebno. Potrebno je i samoj Srpskoj naprednoj stranci za svoju obnovu, za aktiviranje članova, za aktiviranje onih koji su se uspavali i za eventualno pročišćenje i same stranke od onih koji ne rade dobro, koji su se uspavali ili oni koji ne vode, nisu na istoj politici Srpske napredne stranke. Znači, izbori će biti lekoviti za celu državu, za ceo sistem, a isto tako i za samu Srpsku naprednu stranku. Argument o nekim tobože velikim troškovima ne stoji, jer će svakako biti izbora, svakako će se organizovati i neće biti nikakve velike razlike u paralizi funkcionisanja sistema. Čak i manje su troškovi ako imate sve zajedno nego ako ih imate, da kažem, razvoj. Apsolutno, ako bi zbrojili cenu izbora koji su sada neminovni u pokrajini na lokalnom nivou i eventualnih novih izbora za 2 godine, to bi sigurno ukupno bilo mnogo, mnogo skuplje. I taj argument apsolutno ne stoji. U početku se on pojavio kao kontraargument izborima, međutim, našim reakcijama i našim jednostavnim sabiranjem, običnom matematikom za drugi razred osnovne škole, došlo se do tih podataka da nema gubitka za budžet, da će to značiti čak i uštedu, što se neće ponovo diskutirati. Mislim da je uvijek priča ta o uštedi ili gubicima ili šteti od, da kažemo, izbora u smislu velikog troška, je demagogija, zato što to gledano koliki je budžet i koliki je trošak izbora u odnosu na budžet, to je jako mala svota, to je nekoliko vila na Dedinju otprilike. Mislim, nije to nešto za državu toliko značajno da bi sad kao uštedite par miliona evra, mislim onda u principu bi mogao da bude, ajde da uštedimo pa da nemamo uopšte izbore više, jel tako? Mislim, to je onda argument protiv i demokratije, ajde sad da nemamo izbora uopšte pa da onda da ćemo uštediti nešto na duži period. Apsolutno ste potpuno pravu. To je jako mala cifra, gledam. Da, a nešto drugo što ste pomenuli u pitanju, što ja nisam govorio, jeste taj spoljašnji pritisak na vladu Srbije. Stiče se utisak da nekome odgovara da je Srbija jaka i homogena i da jednostavno sada pritiska Srbiju i kroz briselski sporazum i kroz eventualno priključenje Kosova UNESCO. Da. I to su dva sada najvidljivija, najuočljivija pritiska pred neke moguće republičke izbore na vladu Srbije i ne samo na vladu, nego na čitavu državu, naravno, na čitav sistem. I tu mislim da je potrebno svetu pokazati, otvoriti karte i reći evo, izvolite, idemo na izbore, idemo da vidimo šta narod Srbije misli i bit će onako kako narod bude glasao. Mislim da, ovako govoreći emotivno ili iskreno, mi ne bi smeli da prihvatimo takve uslove, bez obzira koja poglavlja i šta bi se time otvorilo, jer dolazite u poziciju da prihvatite nezavisno Kosovo, ako idete u format pregovora Kosovo i Srbija. Sa druge strane, mi i ne znamo koji je nivo sve pritisaka i ucena tu, šta stoji iza onoga ako ne prihvatite, a tako. To je uvijek nešto što mi odozdo kažemo, ne treba to uraditi, a zapravo ni nemamo celu sliku
da kažemo, i celu igru koja se vodi. Ali očigledno je da su tu razne sad političke igre i geopolitičke oko Srbije i na Balkanu. Imali smo, kažem, u nekom nizu i destabilizaciju Makedonije, terorističke napade u Bosni i Hercegovini, to su Republici Srpskoj. Imali smo mnogo tu nekih dešavanja, imamo proteste u Crnoj Gori, svaki to slučaj poseban i za sebe, ali Srbija je tu nekako da je ovo najstabilnije i to očigledno nekom ne odgovara. I tu izazvaćete destabilizaciju ako na neki način oslabite vladu, tako. A to je sad, da kažemo, personalizovano u Aleksandru Vučiću. I onda sve strategije treba da vode tom cilju, koje imaju taj cilj, da on bude, da kažemo, slabiji nego što jeste. Da bi mogao, bude lakše, da kažemo, lakše izvršiti pritisak nekoga ko je slabiji nego nekog ko je jači, to je logično i u životu. Kad imate novcu u džepu i kad ste malo, imate samopouzdanje, ne možete, niste lako podložni ucenama, ali kad ste bez novca i kad ste slabi i kad niste baš, nemate baš samopouzdanje, onda nekako ovako mogu da vas pritiskaju, ucenjuju i da uradite nešto što inače ne biste uradili. Mislim da čak i ova, evo, primjer, sad možda to deluje malo neobično, čak ta afera što je se desila oko puštanja snimaka Dačića sa Radulovićem, na koji je, da kažemo, neki su mediji na to odgovorili nekim, da kažemo, obaveštenim informacijama, da iza toga stoje neki ljudi iz Sarajeva, to je jedan Amerikanac koji se bavi tim stvarima i da je cilj zapravo bila destabilizacija vlade, to jest odnosa između Dačića i Vučića. Jer ako ubacite neku jabuku razdora između dva ključna igrača u vladi, ili tako, oni su dva, da kažemo, koaliciona partnera koji vode vladu, time dolazite do nekog rezultata da je moguć i taj izlazak iz vlade ili sukob među njima i na neki način stavljanje Aleksandra Vučića u jednu poziciju da se vrši pritisak na njega da recimo ili odstrani Dačića iz vlade, to jest da Dačić pređe u opoziciju pa da onda on jača neki opozicioni blok da i time bi naravno i vlada i Vučić bili i SNS oslabljeni. Znači, to su sad razne strategije kojima mi ne možemo mnogo da znamo, nešto možemo pročitati u novinama, nismo, da kažemo, obaveštajci, ali delo je sve logično, ako neko želi da vas zavadi, naravno da će pokušati da ubaci neku tako stvar za koju će odmah neko da pomisli to si ti uradio ili obrnuto. Možda to nekome liči na teoriju zavere, ali su činjenice da se puno malih situacija poklopilo i dešavalo u određenom vremenskom periodu i kad se sve to stavi u jedan koš, onda vidimo da postoji prosto jedna orkestrirana akcija da se sam premijer oslabi, da se ljudi oko njega oslabi, da se oslabi uticaj vlade i da se jednostavno lakše manipuliše i lakše sprovode ciljevi i želje nekoga sa strane kroz neku situaciju kada nema stabilnosti i čvrstine vlade. Upravo to su sve argumenti koji meni govore, a naravno da premijer Vučić će doneti tu odluku, ja ga podržavam u tome da donese odluku da se raspišu izbori i da se ponovo pogleda šta narod misli o tome. Šta narod želi i kako želi da izgleda Srbija u naredne 4 godine. To je i prilika da se kroz izbore, odmere snage, da se postave možda i neki novi odnosi u vladi i da se neke od tih situacija koje su se dešavale, afera koje su otvorene, da se raščiste i da se jednostavno stavi tačka na njih, da se krene napred. Ako se budemo bavili aferama, nekim situacijama gde se samo negativno komentariše, gde se samo ocrnjuju rezultati, ni podaštavaju rezultati vlade, jednostavno vlada neće imati mogućnost da radi svoj posao adekvatno i u maksimalnom
obim onako kako bi trebalo da radi i kako je to i predsednik Vučić, da kažem, isforsirao jedan tempo vlade. Možda se to nekome ne sviđa, ali jednostavno oporavak Srbije je evidentan. Srbija izlazi iz recesije, počinje privredni rast, da ne ponavljam sve, i nekome to ne odgovara. Naročito sad, pred pokrajinske izbore, pred lokalne izbore, situacija se sada usložnjava, imamo više napada na integritet i svakog člana vlade i svih članova Srpske napredne stranke. A tu i ova afera prisluškivanja, recimo. I afera prisluškivanja, sve su to, da kažem, neki orkestrirani napadi koji imaju za cilj da se rezultat i u pokrajini i na lokalnim izborima umanji, ali je isto tako raspisivanje republičkih izbora prilika da se narodu potpuno otvore karte i potpuno da na odlučivanje da kaže kakvu vladu želi, koga želi u toj vladi, u kom procentu i u kojoj meri. Prema tome, mislim da svi ovi argumenti koje ste vi naveli i koje smo sada samo možda ovlaš dotakli, upućuju na to da bi izbori bili lekoviti, da bi se mnoge od tih afera zatvorile i jednostavno prevazišle i da bi vlada mogla da nastavi da radi ono što je započela i imala bi pun legitimitet da u naredne 4 godine sprovodi sve ono što je čeka, a čekaju je još mnogi bolni potezi, bolni rezovi. Put ka Evropskoj uniji neće biti lak, nije bio lak ni za druge članice, koje su sada već članice, druge zemlje koje su sada već članice, isto tako i za Srbiju ima još puno prepreka i još puno gorkih pilula koje treba progutati i smatram da u ovom momentu je najbolje da se izađe na izbore, da se da poverenje vladi Aleksandra Vučića da i u još jednom mandatu pokuša da ispuni sve te uslove sa što manje štete i što manje gorčine za državu Srbiju. Da, to je jasno sa vaše, da kažem, pozicije SNS-a, ali dosta su građani, da kažemo, izbunjeni tim aferama, recimo tom aferom prisluškivanja i šta se tu zapravo i desilo. Evo sad su i policija pokrenula istragu i počeli su, da kažemo, da radi poligraf. Mislim da je tu jasno da je taj, da kažemo, medij koji objavio taj snimak blizak, da kažemo, Demokratskoj stranci i vezan za njih i da na neki način deluje kao jedna dobro planirana, osmišljena operacija da se negde, isto tako, na neki način poremete odnosi unutar vlade između ministarki i premijera ili šta god je već moglo da bude cilj. Ono što je po meni tu problematično da se zapravo opozicija ne bavi onim što bi trebalo da bude rad opozicije, da predstavi neki svoj program, da se namete kao alternativa postojećoj vlasti, da izgradi svoj neki prepoznatljiv imidž i neku svoju prepoznatljivu ideju, politiku na osnovu koje će građani dati glas njima. Oni više idu na to da se vodi kampanja protiv vlade na taj način ili da se zapravo ide direktno na premijera u toj kampanji. Mislim da to dugoročno ne donosi dobre rezultate za opoziciju, jer vi možete čak kao što i ta kampanja, da kažemo, kontinuirana kampanja nekoliko dnevnih novina protiv predsednika države dovela do nekog pada možda rejtinga predsednika Nikolića, ali mislim da ne donosi ta, kako bih rekao, kampanja nešto pozitivno onome koje radi. Može da snizi nekom rejting, ali neće povećati rejting Demokratske stranke. I sa Demokratska stranka tu na 6-7% u Srbiji, a Srpska napredna stranka tu nešto ispod 50 ili oko 50, zavisi kako koje je istraživanje, ali tu je negde 408, 51, tako vide istraživanja javnog mnjenja. Nebitno je sad procenat gore-dole, ali taj odnos
je opozicije prema vlasti je loš, da kažem, destruktivan za samu poziciju opozicije u nekom političkom sistemu, jer oni ne treba da budu opozicija državi, već nekoj politici, i ne da napadaju ličnosti, već da kažu ovi potezi nam se ne sviđaju, mislimo da nije dobro urađeno, trebalo bi ovako, i da jednostavno kroz takav angažman se nekako nametno pozicioniraju kao neko ko može da preuzme možda neku vladu u budućnosti. Podsjetimo se zajedno izbora iz 2012. godine i situacije kada sadašnja opozicija bila u poziciji na republičkom nivou i podsjetimo se tih izbora kada je vladajuća Demokratska stranka išla jednom negativnom crnom kampanjom protiv Srpske napredne stranke. Da, jesu. I ja sam ubeđen da je upravo to bila njihova kobna greška koja ih je koštala gubitka vlasti. Kao bumerang ili se vrati. Kao, potpuno se okrenulo protiv njih i prosto ne mogu da verujem da nisu naučili lekciju i da nastavljaju da se ponašaju u istom maniru sada u ulozi opozicije ili čak još smešnije od svega u ulozi pozicije u pokrajini gde sada vlada pokrajine kritikuje, ocrnjuje, pravi afere i jednostavno kao da nisu naučili lekciju sa proteklih izbora i ponovo prave iste stvari što će im se ponovo vratiti kao bumerang i što će ih ponovo dovesti sada, ovog puta na ivicu cenzusa, po mom mišljenju. Siguran sam da takva negativna kampanja, negativna politika ne može da privuče nikoga da je veruje i da glasa za nju. Ako misle da mogu, tako što će nekoga ocrniti, da mogu da mu umanje rejting, a da pritome ne ponude ništa novo, ništa bolje, ništa što bi narod mogao da poveruje, da, apsolutno nema šanse da dobiju bilo kakvu korist na tim izborima. Možda, da, Bojan Pajtić je zanimljiv, da kažemo, politički igrač, on je predsjednik dve vlade i pritom se kandidovao za predsjednika treće vlade, republičke vlade, iako izbori nisu raspisani. Mislim da tako nešto ne postoji u Evropi, da kažem, jedna malo tragikomična politička situacija u smislu da tako mali Perica zamišlja otprilike politiku i čitava priča oko te vlade u senci je smešna zato što ona je, da kažemo, vezana za neke političke sisteme, pred svega u Velikoj Britaniji, gde imamo manje više dvopartijski politički sistem, pa onda zna se da će posle jedne partije doći ta druga na vlast, pa pred neke izbore, pola godine, godinu, formira se vlada u senci, tako da građani već mogu da vide koji će ministar koga zameniti, ako ta stranka, ali one su vrlo blisko, da kažem, po rejtingu, nekad razlika je par procenata, ali nikad se ne dešava da stranka koja ima 5-6% pravi vladu u senci podrške. Mislim, to je apsurdno. Onda može, ne znam, i Čeda Jovanović koji nije prošao cenzus da napravi vladu u senci. Po toj logici može sad svako da napravi vladu u senci. Mislim, da ovo nisu napravili kao marketinški potez, ali i po meni više to je za neke, i to kandidovanje Bojana, samo kandidovanje Bojana Pajtića za premijera Srbije, iako to nije mesto na koje se kandidujete na izborima, već se kandiduje stranka, pa ko dobije najviše mandata u Skupštini, ili ako su predsjednički izbori, onda to jeste mesto na koje se kandiduje ljudi. Mislim da je to više zbog tih nekih unutrašnjih trzavica i struja u njegove stranci, gdje on pokuša da se nametne Borku Stefanović i ostalim koji pokazuju sad očigledno neku nervozu i na ivici su da krenu svojim putem i da naprave neki rascep u stranci. Pa više, meni djeluje kao neka porodična, unutrašnja neka nadigravanja nego neki ozbiljni politički potezi koji imaju neke efekte ili neku strategiju dugoročno. Apsolutno ste u pravu i mislim da Bojan Pajtić je svestan toga da
ukoliko bi se ponovo kandidovao za predsednika pokrajinske vlade, ne samo da bi doživao debakl u pokrajini na izborima, nego bi doživao debakl i u svojoj stranci i sada pokušava sebe da nametne kao vođu čitave stranke na čitavoj teritoriji Republike, ali ni to neće uspeti jer jednostavno jeste tragikomično i da nije žalosno, bilo bi smešno. Da, on je nekako doživljen južno od Beograda kao ipak regionalni vojvođanski političar. Apsolutno. I nije uspeo da se nametne kao nacionalni političar, nacionalni lider, ne sad opozicije, ali stranke, da kažem. Mislim da ga u Nišu ne doživljavaju uopšte kao i demokrati, kao nekog svog lidera. Apsolutno, i taj njegov potez i takvo njegovo ponašanje dovešće do raskola u stranci južno od Dunava i jednostavno ga tamo neće biti ili čak neće biti ni stranke. I ono što sada radi i pokušava, to je samo na štetu svoje stranke i to će izbori pokazati i ako bude uspeo da pređe cenzus u Srbiji, to će biti vrlo dobar rezultat za Demokratsku stranku i za gospodina Pajtića. Pritome, on je to sve uradio kada se nije ni pričalo o republičkim izborima, znači još negde letos. Da, i to govori da je više očigledno da je neka unutrašnja, stranačka motivacija takvog poteza. Nema nikakvog uporišta u stvarnom. Ali spoljno gledano je besmisleno. Mislim da se kandidujete za mesto premijera, mesto na koje se ne kandiduju ljudi i pritom još nisu izbori raspisani i nisu ni najavljeni, je li tako? Mislim da tu ne treba neki veliki komentar, jednostavno ta situacija je takva kakva jeste, mi niti možemo, niti želimo iz Srpske napredne stranke da utičemo na to, ali između ostalog i to je prilika da se dozvoli gospodinu Pajtiću da izađe na crtu na republičkom nivou i da se organizuju republički izbori, da se jednom stvarno odmere snage. Da se izmeri svako što se rekao. Da se izmeri, da se odmere snage i da se vidi jednom konačno ko to ima koliki rejting, jer rejtinzima se mnogo u poslednje vreme manipulisalo i ako slušamo pokrajinsku vladu, onda ćemo čuti razne bajke o tome koliko ima podrške i čemu se sve nada na izborima. Naravno, to je njihova kampanja i njihova unutarstranačka i vanstranačka, znači kampanja koju oni vode već neko duže vreme, gde pokazuju sebe mnogo jačim nego što stvarno jesu, ali činjenica je da i u pokrajini gube tlo pod nogama u poslednje vreme i da pokrajina apsolutno ne radi, da su se svi sada okrenuli sopstvenim problemima, unutarstranačkim problemima i čak ličnim personalnim problemima egzistencije, jer sada mnogi članovi Demokratske stranke ne da strahuju za svoj položaj i za svoju egzistenciju, nego jasno znaju da više nemaju šanse da budu ni blizu pozicijama koje su do sada držali, izmiče im se tlo pod nogama i jednostavno dolazi do jednog potpunog rasula u stranci, potpunog rasula i u funkcionisanju pokrajine. Mislim da je mnogo značajnija stvar od toga je što su, da kažem, institucije pokrajine prestale da rade normalno zbog tog čekanja izbora ili zbog tog, da kažem, kao što ste rekli, očekivanja njihovog kraja mandata. To je svesni tome da više oni neće biti tu gde jesu i loših odnosa sa republičkom vladom, da imamo jedno neprirodno stanje, da to dosta je dovelo do toga da pokrajinska vlada i ne radi svoj posao, to je neko stanje zamrzno, to svi čekaju kad će izbori, svi se gledaju gde će da se negde prebace, udome. Znači ono što nekako nekad i funkcionisalo, pa i to je problematično kako je funkcionisalo, ali sad ni toga nema. I to je veliki problem kad vi imate čitavu jedan region gdje su institucije zamrznute i gdje svi nešto kalkulišu, stranački nešto gledaju, gdje će da pretrče negdje, gdje da se udome, da se prebace na univerzitet, gdje će da naprave neku šemu za svoju neku lično neku karijeru ili barem udomljavanje, prezimljavanje zime, kako bi rekla sirotinja. Potpuno ste u pravu i sad ste me podsjetili na jednu od tačaka dnevnog reda koju smo imali na prethodnoj skupštini, a to je ponovo izmene u registraciji Biosens instituta, jednog dela
tehničkog fakulteta u Novom Sadu, gde uporno pokušavaju da registruju Biosense institut kao posebni entitet, da uzmu, da ne kažem grublju reč, ukradu novac sa tehničkog fakulteta, novac od fondova, novac od projekata. Samo da objasnimo, Biosense institut, on je pri fakultetu tehničkih nauka, a ovde je pokušaj da se on izmesti na, da kažem, da bude poseban entitet za sebe, institut. Da bi zapravo kontrolisala, da kažem, ekipa bliska. Jeste, pokrajina formira taj institut. A tu su veliki fondovi, veliki novac. Odlučuje o tome ko će biti direktor, odlučuje o tome ko će biti u upravnom odboru i sve odluke će donositi oni koji su bliski pokrajinskoj vladi. Izdvojit će jedan deo imovine, ako im se dozvoli, izdvojit će projekte koje je do sada Biosense radio i to će biti baza za sve one kadrove Demokratske stranke koji će ostati bez angažmana, a bit će ih puno i neće biti dovoljno. Onda tu postaje jasnije zašto oni vode i kampanju Demokrate protiv profesora Doroslovačkog, koji tu njima očigledno smeta da bi to odradili što žele, koji vodi, da kažem, fakultet tehničkih nauka i zapravo reče. Mislim da je napadnut i od poslanika Demokratske stranke i u parlamentu Srbije i da često izađe u medijima nešto ovako protiv njega, zato što očigledno da čovjek im smeta, je li tako? Apsolutno. To je samo jedan primer uzbune koja je na snazi u Demokratskoj stranci i u pokrajinskoj vladi i sada se donose potezi koji nemaju osnova u zakonu, nezakoniti su, ali se tvrdoglavo insistira na tome da se omogući upošljavanje ili pronalaženje egzistencije onih članova Demokratske stranke koji će ostati bez angažmana u pokrajini i u pokrajinskoj vladi u nekom narednom periodu i to su jedine stvari koje sada zanimaju pokrajinsku vladu i Demokratsku stranku, da napravi neka odbežišta za svoje članove koji će tada biti tamo gde se nalaze veliki fondovi, ili tako? Naravno. Znači, ne bilo kakvi, da kažemo, azili, već onako vrlo bogati. Teo bih vas pitam, u vezi još jedne stvari, mislim, o tome smo pričali prošli put kad smo razgovarali i vi kao doktor, čovek medicine i uspešan u svojoj struci, ste, govorili smo i o tome šta se dešava u tom projektu Kamenica 2. Tad smo komentarisali, mislim, ono da je pokrajina se zadužila za nove 2 milijarde dinara, iako je do sada potrošeno ne znam koliko milijardi, iako je u pokrajinskom budžetu bilo novca, ali se opet uzeo taj kredit. Ali to je manje bitno, već je bitnije što ta bolnica nije dovršena, da zapravo sad koliko sam shvatio, konačno su došli ti medicinski uređaji za lečenje i za pomoć ljudima koji su oboleli od raka, ali to još nije, još ne radi. Zašto bolnica ne radi? Apsolutno. Napravljena je zgrada odavno, to se gradilo kao Skadar na Bojani, pa su ne znam koliko godina, 7-8 godina. 2006. je krenulo, 2008. Da. Trebalo je biti gotovo do 2010. Pa ne znam koliko su tenderi trajali godina. A tender je, ovaj poslednji je trajao nešto više od godinu dana. Tenderska dokumentacija je menjena 23 ili 24 puta, što znači da početna tenderska dokumentacija uopšte ne liči na završnu, ali akcijom Srpske napredne stranke... A šta to znači? Zašto se to radi? Pa radilo se zato što se prvi tender naravno nameštao i pokušavalo se daljim izmenama tendera eliminisati konkurencija. Favorizovao se da prođe neko ko je blizak Demokratskoj stranci, sa kim oni žele da naprave taj posao koji je vredan 2 milijarde dinara. Ogroman novac je u pitanju i ogromne su i, da tako kažem, mogućnosti manipulacije i korupcije u tom čitavom sistemu, provizije, da budemo jasni i direktni. Akcijom Srpske napredne stranke, podizanje velike medijske prašine negde u aprilu mesecu ove godine, mi smo Upravu za kapitalno ulaganje naterali da konačno napravi izmenu tenderske dokumentacije tako da nema favorizovanja
jednog dobavljača i tender je konačno završen. Aparati su nabavljeni. Kad novac... su nabavljeni su znači već? Da, znači po informacijama koje smo dobili na skupštini, poslednjoj skupštini od pokrajinske sekretarke za zdravstvo, aparati su stigli i tu su, a na pitanje kada će se staviti u funkciju, dobili smo odgovor da se pokrajinska sekretarka nada da će to biti u neko dogledno vreme. A kako bi to odgovor? Po meni to govori u prilog da pokrajinska sekretarka ne utiče na to kada će se nešto desiti, kada će se... A čekajte, sad mi je jasno, postoji objekat, zgrada koja je dovršena i kupljeni su aparati i šta sad, koliko treba vremena da se to zapravo... Upravo to je naše pitanje, koliko treba vremena da se ti aparati instaliraju. A odgovor jeste da se oni sada međusobno usklađuju, da se prave neki dogovori ko će kada, šta i kako raditi na tim aparatima, da se sve to ukomponuje u jednu celinu i da ti aparati... Možda oni nemaju ljude koji bi radili tu. Mislim da nije toliko to u pitanju, jer ljudi iz Kamenice su odlazili u Kladovo na ispomoć na jednom aparatu starom koji je koliko bio u funkciji. Ne, možda zove, potrebno neke licence. Mislim da je u pitanju loše planiranje i loše izvedeni radili. Jer ako vi isplanirate da ćete dobiti sredinom, na primjer, 2015. te uređaje, treba da planirate ranije obuku ljudi, jel tako? I da tad kad dobijete aparati imate i ljude koji će na tome raditi. Opet kažem, mislim da nije problem u kadrovima, mislim da je Institut za onkologiju spremio kadrove koji mogu da preuzmu sva tri aparata i da rade na njima. Mislim da je u pitanju jedno loše planiranje u izgradnji, da su napravljeni, da tako kažem, objekti koji sada moraju da se prilagođavaju ovim aparatima i da to odnosi puno vremena. Da je to nešto što oteže konačno funkcionisanje ovog jednog čitavog sistema. Mislim da jednostavno Demokratska stranka nema kapaciteta i nema znanja, a čini mi se kao da nema ni volje da sve to završi što pre i na dobrobit svih građana, a naročito onih građana koji su oboleli od najtežih, to su maligne bolesti. Bojim se da će otvaranje ovoga dela Kamenice 2 koji se odnosi na zračenje, akceleratore, biti prolongirano zbog nemogućnosti da se uradi ono što sada treba u ugradnji tih aparata u prostor i u povezivanju, ispitivanju, testiranju aparata i to što ste vi rekli, navikavanju kadrova na nove uslove, na nove aparate i mislim da će to odneti još dosta, dosta vremena i bojim se i žao bi mi bilo da to ne stigne do izbora da se završi. Da, jer mislim svaki mesec odlaganja toga košta zdravlja nekih ljudi koji mi mogu to da pomogne i jako loše kad se da kažemo politika i neke korupcija ili neki tako lični interesi baš tako reflektuju na zdravlje ljudi koji imaju baš život ugrožen, tako, to su najteži bolesnici. Apsolutno, da kažemo... mislim da će iz ove situacije proisteći jedna pouka za sve one koji se bave tenderima, da ovakve kapitalne investicije, investicije u zdravstvu veoma osetljive, treba da se vode na neki drugačiji način od onoga na koji su vođene do sada. Da treba izmeniti propise o tenderima za ovakve stvari i naći rešenje da se kapitalne stvari u medicini nabavljaju brže, jednostavnije i jeftinije. Naravno da tu treba izmeniti možda i zakon o tenderima za te neke određene stvari i jednostavno poveriti možda ministarstvu da to uradi na svoj način. Da, nekad je limitirajući faktor i zakon koji... Apsolutno se slažemo oko toga, ali sada više nema prepreka u tome. Prevaziđen je zakon. Pokazalo se da se može ispoštovati i reč ovakvog zakona, samo je trebalo nekome 23 puta da menja tender i da prihvati
da uradi ono što tender zahteva od njega. Sve ovo vreme između godinu dana bilo je pokušavanje, eskiviranje tendera da bi se na kraju došlo ipak do kupovine aparata, što je dobro i povoljno, ali sada ponovo imamo situaciju da ti aparati, iako su kupljeni, iako su stigli po rečima sekretarke, ne mogu da počnu sa radom jer je potrebno još dodatnih prilagođavanja, još međusobnog usklađivanja i testiranja i svega ostalog, što je naravno pogibeljno za najteže pacijente obolele od raka. Da, dobro, što se tiče tog, da, nema to čovjek mogu šta da kaže pametno, jer kad su te stvari u pitanju i oboleli od kancera, onda nekako bi trebalo ipak da ako, naravno u svakom poslu čovjek treba bude odgovoran, ali naravno što u takvim stvarima da ne bude, da kažemo, višegodišnje kašnjenje instaliranje tih uređaja i aparata koje zapravo mogu da koštaju mnogo života. To je ono što je tragično, zapravo u nekoj lošoj politici, lošem menadžmentu i lošem planiranju. Što se tiče pokrajinskih izbora, DS je predložio novi izborni sistem u pokrajini. Šef poslaničke grupe u Skupštini Vojvodine, Bora Novaković, je predložio nekakav personalizovani, proporcionalni izborni sistem. Šta vi mislite o tome, to je šta Srpska napredna stranka misli o tom predlogu? Prvo ću se osvrnuti na ukupnu politiku Demokratske stranke prema izbornim sistemima unazad malo. Pa ću reći da je Demokratska stranka unazad 12-15 godina svoje vladavine prilagođavala te izborne sisteme onako kako je njoj najviše odgovaralo. Reći ću da su direktni izbori za gradonačelnika ukinuti nakon debakla Demokratske stranke 2004. 2008. Da, mislim da je to bilo... 2004. Da se izgubiti Beograd, to je da bi Aleksandar Vučić pobedio tada, mislim, Đilas ili recimo tako. To je bio, mislim... Ali smo svedoci, da se ne vraćamo puno u istoriju, ali smo svedoci da je Demokratska stranka uvek težila da prilagodi izborni sistem svojim potrebama. Ono što njoj najviše odgovara da se to tako i uradi. Sada ponovo pokušavaju da jedan izborni sistem koji je većina u pokrajinskom parlamentu izglasala pre godinu dana, a tu kad kažem većinu su činili Srpska napredna stranka, Liga, ne mogu sad tačno da znam ko, ali znači koalicijni partner koji je dalje u vlasti sa Demokratskom strankom na pokrajinskom nivou, Liga socijaldemokrata Vojvodine. Većina se tada izjasnila za proporcionalni sistem, da se ukine onaj većinski deo, polovično većinski deo izbornog sistema i da bude potpuno proporcionalni. Taj proporcionalni sistem, potpuni, u tom momentu Srpskoj naprednoj stranci možda i nije odgovarao, ali je Srpska napredna stranka ipak glasala jer smatra da ovim manjim strankama on ne odgovara. Ali ono zašto je promenjen dosadašnji izborni sistem je činjenica da je Demokratska stranka na prethodnim izborima 2012. godine sa svega 20% podrške birača osvojila polovinu mandata, 59 mandata, skoro polovinu mandata, i mogućnost da samostalno napravi vlast, to što su oni uzeli posle koalicijne partnere koji su im kasnije u nekoj rekonstrukciji vlade preuzeli dosta toga iz vlasti, to je drugo pitanje, ali znači taj sistem nije bio pravičan. I sistem je izmenjen pre godinu dana. Sada Demokratska stranka ponovo želi da sistem prilagodi sebi. Želi jednu kombinaciju sistema koja je vrlo komplikovana, vrlo složena i evo ja ću reći građanima samo jedno. Može se desiti da kad bi se taj sistem, predlog Demokratske stranke sada izglasao, moglo bi se desiti na idućim izborima da u jednoj određenoj izbornoj jedinici član Srpske napredne stranke pobedi na tim izborima, da osvoji najviše glasova, ali da ne uđe on, nego da uđe neko drugi ko je na tim izborima u tom gradu ili u toj izbornoj jedinici osvojio mnogo manji, čak i tri puta manji procenat glasova, može se desiti da zbog rejtinga svoje stranke on uđe u vojvođanski parlament. Da. Znači, jednostavno može se desiti
da neki kandidat Srpske napredne stranke osvoji 30% glasova u odnosu na 40 koliko osvoji ukupno, ukupno Srpske napredne stranke, to je manji procent i on ne bi išao u parlament, išao bi neko iz Demokratske stranke ko osvoji 10% glasova, što je za 3% više od 7% koliko osvojila Demokratska stranka. Kako vi vidite tu, da kažemo, sad treba da završimo emisiju, tu budućnost pokrajine, barem u narednim nekoliko godina, to jest izbori, pa posle izbora, očigledno da će Srpska napredna stranka pobediti na tim rezultati od 2014. i istraživanja mnjenja. Kako vi vidite buduću vladu pokrajine? Prvo želim da kažem da je Srpska napredna stranci potrebno poverenje svih građana Vojvodine u što većem broju, da bi Srpska napredna stranka mogla bez opterećenja da formira vladu onako kako to stvarno treba da, da bude, bez ikakve mogućnosti da Srpsku naprednu stranku bilo ko ucenjuje u formiranju te vlade. Znači, Srpskoj naprednoj stranci treba jedna stabilna većina koja će Vojvodinu približiti Srbiji, potpuno povezati sa Srbijom, otvoriti prema Sad Srbiji. Sada je, nažalost, udaljena. Sada je, nažalost, udaljena i jednostavno kao ne postoji, ne postoji nikakva saradnja između pokrajinske i republičke vlade komunikacija. Znači, ta većina posle izbora treba Vojvodinu da uvede u sve tokove kojima, kojima sada ide Srbija, da se potpuno otvori i da se krene svim onim zacrtenim putevima kojima sada ide Srbija. Nikako ne protiv toga, nikako ne kontra tome, nikako ne ići situacijom što gore to bolje. Čini mi se da je Demokratska stranka to u poslednje vreme i radila, sve vreme kritikujući i prosto ne želeći da se išta desi i dogodi i razvija u pokrajini, da pokaže kako je za to odgovorna republička vlada. Sa tim moramo završiti, mora se krenuti u razvoj, obnovu, zapošljavanje i sve ono što, što se sada radi i na republičkom nivou. Gospodine Matin, hvala vam što ste bili gost i što ste ovako s nama podelili, da kažemo, vaše stavove i stavove koje, iza koje stoji i vaša stranka, je li tako? Ali, mislim, prijatelj razgovor sa vama kao sa čovekom koji ima jednu, kažem, kulturu razgovora i komunikacije. Mi smo završili, možda smo malo i probili termin. Znači, gledate nas svakog utorka u 8:30, ovo su Argumenti, ja sam Branko Radun, laku noć. Laku noć.